Pa, mislim, to je poražavajuće za klub. Mislim da klub više ne razmišlja o igračima koji su bili, nego trenutno kako je stanje sada u ovom trenutku. Preminuo je Dragan Veljković, Trakan. Klub se nije oglasio. Preminuo je Pradoljub Ćirić. Takođe kluba nigde nema. Živora Stanković. Živora Stanković. Danas smo sahranili Jovana Simonović. Da, Jocu Simonovića, legendu Pirotskog Radničkog, koji je bio dugo godina u sekretar kluba. Klub se nije pojavio ni na jednoj sahrani. Šta treba reći posle svega ovoga i ovih događaja? Znači da mi bivši igrači i koji smo nosili klub u budućnosti više kao da nas nema. Da je istorija počela? Da je istorija počela malte ne pre par godina. A drugo, takmičimo se u ligi. Ja ove klubove uopšte nisam ni poznao kad sam bio u Radničkom, gde se takmičili. Tako da je to jedno uopšte nepoštovanje nekih situacija koje se događale mnogo ranije. Mislim da da li trenutno ljudi koji vode klub žele da zaborave taj period, razumiješ? Nije mi jasno uopšte. Radnički ima dva profesionalca, ima sekretara kluba koji treba u protokolu u životu kluba da brine jer prima platu tamo. Zoran Nikolić ovih dana, koliko sam čuo, na službenom putu. Dakle, zna se ko je trebalo da sve ovo organizuje i da ipak Radnički na jedan pravi način ispoštuje ove preminule ljude. Pa nemoguće, pazi, prosto mi je neshvatljivo da ljudi u klubu zaboravljaju ove situacije ranije dok su bili drugi u upravnom klubu, u upravi kluba, razumeš, to je bilo izuzetno poštovanje, respekt, sastanci, komemoracije i tako dalje. Ovog puta niko se nije pojavio u klubu, to me prvo zabrinulo kao člana ovog kluba. Mislim da klub uopšte ne razmišlja za te situacije koje su, nažalost, tragične.